Hunter S. Thompson, Paranoja u Las Vegasu, Divlje putovanje u srce američkog sna. Bili smo negde blizu Barstova, na ivici pustinje, kada su droge počele da deluju. Sećam se da sam rekao nešto kao, malo mi se vrti u glavi, možda bi ti trebalo da voziš. I odjednom se iznad nas začuo strašan huk i nebo bilo prepuno ogromnih slepih miševa koji su nasrtali i skičali na auto koji juri oko 150 km na čas ka Las Vegasu. I neki glas je vrištao, Isuse, kakve su to proklete životinje. Onda se sve opet stišalo. Moj advokat skinuo je košulju i polivao se pivom po grudima kako bi pocrneo. Jebote, što vičeš? Mrmljao dok je buljio u sunce zatvorenih očiju koje su bile prikrivene velikim crnim španskim naočarima, one sa staklima od uva do uva. Nema veze, rekoh. Ti si na redu da voziš. Nagazim kočnicu i upravim velikog crvenog psa prema ivici autoputa. Ne vredi da mu pominjem one slepe miševe, pomislih. Jadnik će ih uskoro i sam videti. Bilo je skoro podne, a čekalo nas je više od 160 km puta. Biće to teško putešestvije. Uskoro, znao sam, obojca ćemo biti kompletno razbijeni. Ali nema nam povratka, ani vremena za odmor. Moramo da izdržimo. Upis novinara na čuveni Min 400 je već počeo i mi moramo da stignemo tamo do 4 ako želimo da uđemo u naš apartman. Šminkerski njujorški časopis se pobrinuo za rezervacije kao i za ovaj veliki crveni Chevy kabriolet koji smo sinoć iznajmili na Sunset Stripu. Jer ja sam na kraju krajeva profesionalni novinar i zato imam obavezu da pokrijem priču, pa kud puklo da puklo. Sportski urednici su nam takođe obezbedili 300 dolara u kešu, od čega smo većinu potrošili na krajnje opasne droge. U gepeku automobila smo imali dve kese trave, 75 kuglica meskalina, pet kartončića natopljenih LSD-om visoke koncentracije, pola slanika kokaina i gomilu šarenih dizalica, spuštalica, smelica, a takođe litar tekile, litar ruma, kofer Budweisera, pola litra sirovog etra i hrpu amila. Sve smo to pokupili sinoć u ludoj vožnji po Los Angeles countyu. Od Topanga do Vaca grabili smo sve čega smo mogli da se dočepamo. To nam sve baš i nije trebalo za put, ali kad se jednom uvalite u ozbiljno konzumiranje droga, skloni ste da idete do krajnjih granica. Jedina stvar koja me je brinula bio je etar. Na svetu nema ničega bespomoćnijeg, neodgovornijeg i izopačenijeg od čoveka potonulog u bezdan etarske opijenosti. A znao sam da će uskoro doći red i na tu prokletu stvar. Verovatno na sledećoj benzinskoj pumpi. Već smo probali skoro sve ostalo, a sada, da, vreme je za jedan snif etra. A onda treba izdržati 160 km u groznoj slinavoj ukočenosti. Jedini način da na etru koliko toliko ostanete pri sebi je da trošite mnogo amila. Ne sve odjednom, nego mirno, jedan po jedan, tek toliko da održite pažnju pri 150 km na čas kroz Barstow. Čoveče, ovako se putuje, reče moj advokat. Nagnuo se napred i pojačao radio, dok je mrmljao u taktu ritam sekcije i nekako stenjao pevušeći reči. Jedan dim preko granice, Isuse, jedan dim. Jedan dim, ti jadna budalo. Čekaj samo dok vidiš one proklete slepe miševe. Jedva da sam čuo radio. Onako izvaljen na kraj sedišta dok sam se rvao sa kasetofona na kome je treštalo Sympathy for the Devil. To nam je bila jedina kaseta pa smo je puštali u krug, kao sumanuti kontrapunkt radiju. A i da održimo naš ritam na putu. Ujednačena brzina dobra je za potrošnju benzina, a to nam se tada iz nekog razloga činilo važnim, zaista. Na ovakvom putu mora se pripaziti na potrošnju benzina, izbjegavati ona nagla ubrzanja koje znaju da potisnu svu krv u zadnji deo mozga. Moj advokat video autostopera mnogo ranije nego ja. Hajde da povezimo ovog dečka, rekao je. I pre nego što sam smislio kako da mu se suprotstavim, već je zaustavio auto. Siromašni Oki je dotrčao do kola sa velikim osmehanom licu govoreći, prokletstvo, nikada se nisam vozio kabrioletu. Ma nemoj mi reći, rekoh. Pa čini mi se da si sad spreman, a? Mali klimne glavom, uskoči i mi otutnjimo. Mi smo ti prijatelji, reče moj advokat. Mi nismo kao drugi. O Bože, pomislih, potpuno odlepio. Dosta priča, rekao oštro, ili ću ti staviti pijavice. On se iskezi, kao da me razume. Srećom, u auto je bila užasna buka. Što od vetra, što od radija, što od kasetofona. Tako da mali na zadnjem sedištu nije mogao da čuje ni reč našeg razgovora. Ili je možda mogao? Koliko dugo možemo da izdržimo, pitao sam se. Koliko dugo dok neko od nas ne počne da divlji maltretira malog? Ova ista usamljena pustina je poslednje poznato boravište porodice Manson. Hoće li on toga da se seti kada se ogromni slepi miševi budu bušavali na naš auto i moj advokat počne da vrišti? Ako se ipak seti, pa morat ćemo da mu odribujemo glavu i pokopamo ga negde. Nema ni govora da ga tek tako pustimo da ode. Odmah će nas prijaviti nekakvoj provincijskoj naci službi za nametanje reda i mira, a ona će nas goniti kao pse. Bože, jesam li ja to rekao ili sam to samo pomislio? Jesam li govorio naglas? Da li su me čuli?
Pogledao sam prema svom advokatu, ali on se činio odsutnim duhom. Usredsređen na put i na upravljanje našim velikim crvenim psom brzinom od 170 km na čas ili tu negde. Sa zadnjeg sedišta nije dopirao nikakav zvuk. Možda bi bilo dobro da malo popričam sa momkom, pomislih. Ako mu rastumačim neke stvari, smirit će se. Pa jasno. Nagnuo sam se unazad u sedištu, okrenuo se i uputio mu veliki osmeh. Diveći se obliku njegove lobanje. Onako usput, rekoh. Ima jedna stvar koju bi morao da razumeš. On je samo blenuo mene netrpćući. Da li je škripao zubima? Jel me čuješ? Viknuh. On klimne glavom. To je dobro, rekoh. Hoću da znaš da putujem u Las Vegas kako bi pronašli američki san. Nasmeših se. Zato smo iznajmili ovaj auto. To je jedini način da se dospe tamo, shvataš? On opet klimne, ali su mu oči bile uznemirene. Hteo bih da razumeš pozadinu svega, rekoh. Ovo je veoma težak zadatak, sa ogromnom opažnjušću po život. Dođe, vola, zaboravio sam pivo. Hoćeš li? On protrese glavom. Možda hoćeš malo etra, rekoh. Šta? Nema veze. Nego hajde da mi uđemo u samu srž stvari. Vidiš, pre otprilike 24 sata sedeli smo u Polo Lounge hotelu na Beverly Hillsu, na terasi naravno. I tako smo samo sedeli ispod jedne palme i ispijali piće kada iznena taj patuljak u uniformi došao do mene sa ružičastim telefonom i rekao: Ovo je sigurno poziv koji čekate sve vreme, gospodine. Na smenu se otvorila limenka piva koja štrcne penom po zadnjem sedištu dok sam dalje govorio. I znaš šta? Bio je u pravu. Ja sam zaista očekivao taj poziv, ali nisam imao pojma ko će to da bude, razumeš me? Dečakovo lice bilo je maska straha i zbunjenosti. Ja nastavim dalje. Hteo bih da razumeš da je ovaj čovjek za volanom moj advokat. On nije tek tako neka budala koju sam našao na stripu. Dođe, vola, pogledaj ga. On ne izgleda kao ti, jel tako? To je zato što je stranac. Mislim da je verovatno samo anac. Ali to nema veze, zar ne? Ili možda imaš predrasude? Ok, dođe, vola, nemam, izbrblja on. Nisam ni mislio da imaš, rekoh. Baš zato što se razlikuje od svoje rase, ovaj čovjek mi je dragocen. Brzo pogledam prema mom advokatu, ali on kao da je bio negde drugde. Naglo tresnem pesnicom po vozačevom sedištu. Ovo je važno, dođe, vola, ovo je istinita priča. Auto se zatatura po putu, pa se opet umiri. Drži dalje ruke od mog jebenog vrata, zavrišta moj advokat. Mali na zadnjem sedištu izgledao je kao da hoće da iskoči napolje bez obzira na rizik. Naše vibracije su postale opasne, ali zašto? Bio sam zbunjen i frustriran. Zar u ovom automobilu nema komunikacije? Zar smo se srozali na nivo priglupih zveri? Moja priča je istinita. U to sam bio potpuno siguran. A možda i najvažnije, osjećao sam to. Da značenje našeg putovanja postane potpuno jasno. Mi smo zaista sedeli tamo u Polo Lounge, mnogo sati, pijući Singapore Slingse sa dodatkom meskalina, lagano betonirajući pivom. A kada je telefonski poziv stigao, ja sam bio spreman. Patuljak se oprezno približio našem stolu, kako se sećam, i kad mi je predao ružičasti telefon, ja nisam rekao ništa, nego sam samo slušao. Onda spustih slušalicu i okrenuo se prema mom advokatu. Ovo je bio glavni urednik, rekao sam. Hoće da odmah odem u Las Vegas i kontaktiram portugalskog fotografa koji se zove Lacerda. On zna sve detalje. Od mene se traži samo da uzmem apartman, a on će me pronaći. Moj advokat na trenutak ništa nije rekao, a onda je živnuo i poskočio sa stolice. Dođe, vola, uzviknuo je. Mislim da provaljujem šemu. Liči mi na pravu nevolju. Ugurao je svoju havajsku košulju, široke bele pantalone od rejona i naručio još dva pića. Trebaće ti puno pravnih saveta pre nego što se cela stvar okonča, rekao je. A moj prvi savjet je da bi trebalo da iznajmiš vrlo brz kabriolet i izgubiš se u pičku materinu iz Los Angelesa na najmanje 48 sati. Zavrtao je tužno glavom i rekao, ovo će mi upropastiti vikend jer je jasno da moram sa tobom, a moramo i da se naoružamo. Zašto da ne, rekao sam. Ako je sve to uopšte vredno muke, onda mora da se uradi na pravi način. Trebaće nam malo pristojne opreme i puno keša. Ako ni za šta drugo, a ono za droge i neki super osjetljivi kasetofon, jer ćemo se kasnije kajati ako se ne usnimimo. A kakva je to priča, pitao je. Mint 400, rekao sam. To je najbogatija trka po pustinji za motocikle i bagije u istoriji organizovanog sporta. Spektakl u čast nekog debeloguzog bogataša sa imenom Del Webb, koji je vlasnik luksuznog hotela Mint u centru Las Vegasa. Ili je takva priča za javnost, nemam pojma. Moj čovjek iz Njujorka mi je tako rekao. Pa, rekao je on, kao tvoj advokat savjetujem ti da kupiš motocikl. Kako ćeš inače da pokriješ takvu priču na pravi način? Nema šanse, rekao sam. Pa gde možemo da nađemo Vincent Black Shadow? Šta je to? Fantastičan motor, rekao sam. Novi model ima 2000 kubika, razvija 200 konjskih snaga, pri 4000 obrtaja u minutu, ima ram od magnezijuma i dva sedišta od meke gume. Težak je oko 100 kg. Čini mi se da je to dobar izbor za takvu priredbu. Jeste, uverio sam ga. Taj jebač nije previše dobar u krivinama, ali je na pravom putu đavo. Prešižat ćemo F-111 dok ne uzleti. Uzleti, rekao je. Možemo li da izdržimo obrtni moment? Apsolutno, rekao sam. Pozvaću New York da mi potvrde taj novac.